Učiteljice, voli vas vaša Helena. Da vas nije bilo ne bi znali ništa što ste vas naučili, voli vas vaš Jovan. Učiteljice, hvala na svemu što ste nas naučili i što ste se trudili nam bolje objasniti. Voli vas vaš Stefan. Učiteljica Mila se uvijek zborila za nas i hvala joj za to. Vaš Aljoš. Umeli se da izađete na kraj sa svime. Razred vas nikad neće zaboraviti, a ni ja. Pamtit ćete mi po nestašnicima. Vaš Lazar. Hvala vam što ste nas učili do samoga kraja. Volimo vas najviše. Vaša Staša. Naučili ste nas sve što znamo, zato vam hvala. Voli vas vaša Iris. Najveći zaključak sam dobio kada mi je tata otišao. Voli vas vaš Luka. Hvala što ste naučili, voli vas Pera. Hvala vam što ste iz nas izvlačili znanje, da nam škola bude i manje. Voli vas vaša Taša. Ono čemu ste nas naučili jeste da budemo potrebni jednim drugima. Voli vas vaša Tijana. Učiteljice, vi ste najbolji na svijetu. Voli vas vaša Kata. Ovo za nas nije kraj. Hvala vam što ste nam dali krila u svijet. Vaše četvrtedi!